Veliko mi je zadovoljstvo i čast koja je ukazana Republici Srbiji da uprkos činjenici da je posmatrač u okviru pokreta nesvrstanih bude koorganizator ovog skupa na kome smo se podsetili 60. godišnjice osnivanja pokreta nesvrstanih na Beogradskoj konferenciji koja je održana 1961. godine. Dakle, prva konferencija šefova država i vlada održana u tadašnjoj Jugoslaviji, ali i u Beogradu, koji nije menjao ni svoje ime, ni svoj status, jeste nešto što nas čini ponosnim. Ponosnim nas čini i činjenica da smo uprkos epidemiji COVID-19, koja je zadesila čitav svet pre nešto više od godinu i po dana, uspeli da organizujemo, mogu slobodno reći, jedan izuzetan skup, jednu veoma uspešnu konferenciju. Do takve konferencije sigurno ne bi došlo da nismo radili zajedno. Ja koristim ovu priliku i želim posebno da se zahvalim prijateljskoj Republici Azerbejdžan, mom uvaženom kolegi, prijatelju, ministru Džejhunu Bajramovu, ali najpre kao velikom prijatelju Srbije i članici pokreta nesvrstanih Republici Azerbejdžanu i njenom predsedniku, gospodinu Ilhamu Alijevu. Posebno zadovoljstvo pričinjava mi činjenica da smo, uprkos svim, mogu da kažem slobodno, pesimističnim očekivanjima, uspeli u Beogradu u prethodna 2,5 dana, jer je najveći broj delegacija došao već u nedelju, da okupimo ukupno, verovali ili ne, 120 delegacija. Posle Generalne skupštine Ujedinjenih nacija, možemo reći da je ovo bio jedan od najvećih multilateralnih skupova u ovoj godini. Ovakav odziv članica, posmatrača, specijalnih gostiju, našem skupu, našoj konferenciji, svedoči nekoliko važnih stvari, nekoliko važnih činjenica. Prva činjenica je poštovanje koje uživa pokret nesvrstanih zemalja. Prethodnih nekoliko dana mogli smo da vidimo iz nekih drugih delova sveta koji baš i nisu zastupljeni u pokretu nesvrstanih neke zajedljive izjave o tome da je pokret prevaziđen, da je prevaziđen zar bi došlo ovoliko delegacije. Uprkos tome, na pokretu i na konferenciji osetila se jedna neobično jaka energija. Energija onih slobodoljubivih naroda i država koji su posvećeni vrednostima Povelje Ujedinjenih nacija, principima koji su definisani u Bandungu i onima koji su definisani dodatno u Beogradskoj deklaraciji. Dakle, slobodoljubivih naroda i država koji žele da žive u uređenom svetu, koji žele da se njihov glas ceni jednako kao i glas svih drugih. U prethodnih nekoliko dana, kao što sam rekao, 120 delegacija je bilo u Beogradu. To jeste posvedočilo samu posvećenost i poštovanje prema skupu, ali mislim da je to, dragi prijatelju, pokazalo i posvećenost i poštovanje i prema nama kao koorganizatorima ove konferencije. I ministar Bajramov i ja smo se zaista svojski trudili. Iako je bilo u međuvremenu zakazivano i drugih skupova u isto vreme, iako je bilo i promene broja zaraženih, iako je bilo i otkazivanja, verovali ili ne, svakoga dana nam je stizalo više prijava nego otkaza. Do poslednjeg dana naše konferencije, odnosno do poslednjeg dana roka prijave za našu konferenciju. Ono što me posebno raduje je činjenica da su se i ovoga puta
iz Beograda čule poruke mira, solidarnosti, želje za zajedničkim radom na izgradnji budućnosti sveta na osnovama saradnje, tolerancije i međusobnog uvažavanja. Tokom ovog skupa imao sam priliku da se sretnem sa velikim brojem tradicionalnih prijatelja i partnera naše Srbije iz nesvrstanih zemalja, da razmenim mišljenja o pitanjima od zajedničkog interesa, a sve u cilju produbljivanja naše dalje saradnje. Džejhun i ja smo održali pojedinačno sve ukupno skoro 60 bilateralnih sastanaka. I uveren sam da smo obojica zaista izašli u susret svima, želeći da vidimo što više naših prijatelja. Verujem da će i moj kolega i prijatelj takođe reći da je ovaj naš skup bio uspešan. Kad se braća slože, sve se može, tako se kaže kod nas. I ja mislim da smo mi to posvedočili, ali ovo je bez svake sumnje u Evropi bio najveći, a u svetu jedan od najvećih multilateralnih skupova ove godine. Želim naročito da se zahvalim podršci koju smo obojica od prvog dana inicijative dobili od našeg predsednika. I predsednik Vučić i predsednik Alijev bez trunke zadrške podržali su organizaciju ovog događaja. A ako mogu da budem barem za trenutak ličan, neće mi Džejhun zameriti, ponosan sam što je upravo ovih dana Beograd bio centar sveta. Ja želim da se zahvalim svima onima koji su dane i noći proveli u organizaciji ovoga skupa. U organizaciji skupa učestvovalo je preko 6.500 ljudi. To su bili diplomate i službenici Ministarstva spoljnih poslova i Srbije i Azerbejdžana. Ali to su bili i mnogi od onih koje nismo mogli da vidimo u ovom divnom prostoru koji je preuređen za našu konferenciju. To su bili i pripadnici naših ministarstava unutrašnjih poslova, ministarstva odbrane, sve službe naše prestonice, grada Beograda, mnogobrojni ugostiteljski radnici, mnogobrojni kulturni radnici u našim muzejima. To je, verovali ili ne, bilo preko 300 novinarskih ekipa. Toliko o tome što bi neki rekli da je ovaj pokret prevaziđen. Ne, on nije prevaziđen, on je danas svežiji i mlađi, čak i posle 60 godina, nego što je bio pre 20 ili 25 godina. Vama, vaše ekscelencije, uvaženi ministri, dragi prijatelji, braćo i sestre, dragi naši, mogu da kažem na neki način i Beograđani, hvala od srca što ste došli na našu konferenciju, što ste pokazali poštovanje prema Srbiji i Azerbejdžanu kao koorganizatorima, što ste pokazali poštovanje prema Srbiji, koja jeste jedna od šest naslednica bivše Jugoslavije, ali neko mi je negde danas iz neke susedne zemlje pomenuo, kako nisam pomenuo predsednika Tita. Evo, hoću da kažem na kraju, bez obzira na ono što su naše unutrašnje razmirice, predsednik Tito je bio jedan od političkih genija 20. veka. I mi se time ponosimo. I ponosimo se time što, iako nije bio srpske nacionalnosti, želeo je da bude sahranjen i da ostane u Beogradu. I njegovi potomci žive ovde. I moja posebna zahvalnost je sinu predsednika Nasera, ćerki predsednika Nekrumaha i unuku predsednika Tita, koji su na jedan poseban način učinili ovaj naš skup i ovu našu konferenciju još uspešnijom. Hvala vam svima od srca. Džejhune, tebi hvala od srca na svoj energiji, pregalaštvu i posvećenosti koji si ti zajedno sa tvojim saradnicima u Ministarstvu spoljnih poslova Azerbejdžana pokazao. Hvala na podršci. Bez zajedničkih napora, apsolutno sam uveren, ne bismo uspeli u ovome, čime od danas možemo samo da se ponosimo. Hvala vam svima na pažnju.